Tisti ljudi, dobrodošli na moj novi video. Danas snimam top 5 moji blamovi. Moji najveći blamovi. Ajmo reći, ja imam baš dosta sramotne blamove. Ime da ih čujete. Ajmo na video. Prvi blam, desilo se prije par godina. Ne znam kad. Ja, moja sestra, moja najstarija sestra i tata smo bili na Sljemenu, gledali smo skinjenje. Posle skinjenja smo logično išli doma, išli smo dole iz planina i bio jedan autobus koji nas se vozili još dole iz planina. Dok smo došli u taj bus, unutra je bila jedna cura, niska cura. I pošto je tad bilo logično snima, cura je imala, znači, nije se polo face bilo od šala i kape, koliko se ja sjećam. I ja tada nisam mogao vidjeti dovoljno jezin izgled. I cura je bila niska. E, po tome što je bila niska, ja sam tada mislio da je ona negdje starija negdje ko ja. Bila je mlada, ono i to. Ona negdje, ono, život je tako ja, tu negdje, i uglavnom. Ja sam tada malo počeo pričati s njom. Eto, došlo mi, ne znam. Ja sam je malo poslije pitao koliko ima godina. Ona kaže 28. Ja sam tada mislio, ja retard sam tada mislio da se ona zeza, da se ona kaj neke sprda, da nema toliko godina, ono. Ja retard odgovorim iz prdnije do četiri. Ono, iz prdnije. No, problem je u tome što je ona, što je ta cura stvarno imala 28 godina, a ne da je bila, a nije se zezala ona, kužite, znači, sam to vrlo kasno, ja se nadam da ta cura mislila da sam ja krivo shvatio, mislio sam da se zeza da ima 28 godina, znači, blam, majke mi. Drugi blam, bio sam na Omegleu i naletio na jednu curu, ja su tako pričao sve mu ovo ono, i sletalo mi je pitanje kao imaš li dečka. I ona dok sam je to pitao, ona je tada možda mislila kao da ja moti hoće s njom biti u vezi. Znači blam jebote, blam. Nemojte pitati ljudi cure imali dečka ako ne želite biti s njom u vezi, majke. Ja sam bio retard, nisam znao da izmišljati tada. Tak da... Nemojte biti koja. Učite na mojim greškama, eto. Da. Sljedeći blam. Ja i moja mama smo išli odnesti kolače jednoj osobi, nekoj curi. I nisam s njom pričao, ali sam vidio kako je osoba. Pričala s mojom mamom i to. Mama dok je ušla u auto, ja kao k njoj kažem, pa dobra je cura. Ali kao osoba, ne kao izgled, nego kao osoba. E, jednak sam to rekao kao dobra cura. Moja mama je mislila kao da mislim kao po izgledu, kao da je dobra po izgledu, ono. I moja glupa mama se delila, Saška je rekao da si dobra cura, ovo ono, znači to je curi. Znači blam na maks. Ja kao njoj mami, ne, misli se kao po osobi, da je kao osoba dobra, a ona bit će, misli je kao da si kao osoba dobra, da si dobra kao osoba, no. Znači blam, sramota ovo ono, ja sam se tad smijao, mislim bilo mi je blam, ali iskrena reakcija je to da sam se tad smijao, znači malo je smiješna priča, ja sam se tada smijao i blam na maks. I četvrti blam, moja frenica je imala jedan profil gdje stavlja objaviva svoje citate originalne, znači baš svoje citate, ona smišlja to. I ona pošto je žensko, ona ti zna staviti neke ženske citate. Tipa ne piše bio nego bila, ne piše morao nego piše morala, ovo ono i to. I ona žensko je, kušite. Ona dok je objavila svoj citat, ona je kao rekla kao lajkajte, šerajte, ovo ono i to. Ja taj citat nisam čitao što piše. Ja sam taj citat lajkao i objavila story kao iz podrške. Ja nisam pročitao da je taj citat ženski, da je ženski citat. Ja dok sam to skužio, znači mene je
tada bilo blam na maks. Hvala ljudi, ni obrisao sam malo prije nego što su bili 100 ljudi, ali bilo je blizu 100 ljudi i znači užas, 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 znači blam na maks. Okej, u editu ću brati koliko sam rekao blam na maks. Užas. I peti blam. Desilo se to dok sam bio šesti razred, šesti, peti, šesti, ja mislim, u školi. Bio sam u školi i jedna cura, mjesec dana prije me primala za torbu i malo me povukla. I kak da to objasnim, dok vas neko zeza, ono, ili nešto znate, ganjate tu osobu. Užiti ganjate, ne znam kada to objasnim, ko me kuži, kuži, uglavnom ja sam tada ganjao tu osobu i kako sam trčao, ja sam slučajno bio po školskim ormarima, neću reći ormarićama, školskim ormarima. I jedna osoba je vikala kao, ne nabije po ormarićama, ja se nisam okrenuo se da vidim ko se to dere kao da ne nabijam, ono. Ne. Ta osoba iza mene se delala kao Matej, Matej. Ovo ono. I ja se nisam pokrenuo da vidim kome se zove Matej. Ja sam mislio da to nek random osoba, učenica. Koja me želi zezat. Ja joj pokažem srednjaka. Srednjak. A kad ono, to je bila zapravo jedna pomoćnica. Tuđa pomoćnica u nastavi. I ja joj pokažem srednjaka, ljudi moji. A ona, znači, svaki put ako vas neko zove, uvijek se okrenite ovoga, da vidite ko vas zove i sve, da vidite ko je to osoba, nemojte pokazati srednjaka, znači, ja dok sam to vidio. Blam na maks, blam na maks, majke mi. I to je to od ovog videa, ako vam se svidio, ostavite na veliki like, subscribe, pišite dole komentare s neke svoje blamove, ako imate, mora biti da imate, svi mi imamo neke svoje blamove. I naravno naručite rastinu majicu, nikad rikvec, najbolja majica ikada, najjača. Tak da, vidimo se u nekom sljedećem videu. Pozdrav!